Po prvoj tačci, znači mandat je nekome prestao i novi mandat dobio neko i na sledeći na listi iz te stranke, u ovom slučaju to je bilo SNS, a mandat koji je dao sam ostavku na mandat, to je prihvaćeno na prethodnoj sjednici, a sada smo pristupili izboru novog člana i novi član se obratio normalno skupštini sa nekim prigodnim rečima, tako da smo svi oko toga upoznati. Što se tiče drugog dijela imovinske stvari, a to je da je vodovod pristupio realizaciji izgradnje fabrike vode, mini izgradnji, ali svi oni ostali koji učesnici u programima prekogranične saradnje, gde je potrebno odgovarajuće imovinsko stanje da imaju povodom tih projekata zašto su i aplicirali, znači oni su morali da dobiju odgovarajuće zemljište ili zgrade ili bilo šta tu, zato smo danas to i napravili tako da bi mogli da konkurišemo u prekograničnoj saradnji. Mislim da će biti više omogućeno onima, da kažem, koji imaju manje, koji su ispod te kvote, ali za sve odgovore na ta pitanja morat ćemo da pitamo ministra i vladu Republike Srbije zašto je takvu odluku predložila i zašto je na kraju donela takvu odluku. Mislim da po meni nije u redu, treba forsirati i dalje i da budu svi na neki način isti, ali u ovome slučaju otvara se više mogućnosti za one koji imaju manje grla, manje hektara itd. Izveštaj kao i svaki drugi izveštaj i u ovome slučaju se pokazuje, da kažem, jednostavno dobit, kao i sva javna preduzeća do sada naša koja su. Ovaj izveštaj sigurno nije konačan, to smo čuli i u obrazloženju doktora Radovana Ilića, gde još možda u tih 9 miliona koje je prikazano kao suficit, gde se možda pojavi još nešto što nije plaćeno, ali u svakom slučaju mislim da je pozitivno i da takve stvari uvijek treba da podržimo. Namenjen je odbornicima, namenjen je javnosti, namenjen je i vama, medijima, znači sve da se na neki način upoznamo kako i na koji način možemo da koristimo i do kojih podataka možda dolazimo. Verovatno, danas je elektronika toliko prisutna i da će to putem elektronike najviše da ide, da se što manje koristi taj papirni deo, mada pojedinci sigurno će i dalje tražiti da se piše i da papir funkcioniše. Mogu da vam kažem, na prethodnoj sednici kada smo imali negde otprilike 20 tačaka, da smo 300 kg papira odštampali. E sad možda zamislite njihovu vrednost, pa zatim troškovi oko štampanja i sve to ostalo. Mislim da ćemo imati sad možda u nekoj budućnosti nešto savremenije i nešto jeftinije, pa možemo i vidjet ćemo. A i vidjet ćemo danas prezentaciju u kom smeru ide.